Naša ekipa Smederevske Palanke dolazi u subotu od 19:30. Oni su posle naše pobede u pretposlednjem kolu prvog dela prvenstva nalizali 9 pobede i u jednom trenutku su bili stvarno u najboljoj formi, najboljoj vođeni i bili zasluženo na drugom mestu i jurili to prvo mesto da idu u Košarkašku ligu Srbije. Međutim, u zadnjih mesec dana, u zadnjih 4 kola izgubili su 2 utakmice, jednu nesrećno u Lazarevcu protiv Kolubare, drugu u gostima protiv Užica, gde ih Užice nadigralo, jer im je ta pobeda trebala za da bude sigurno na prvoj poziciji. I sada su na trećoj poziciji, da kažem, i sa Novim Pazarom jure ulaze u Košarkašku ligu Srbije u zadnja 2 kola. Njihova kalkulacija je treba da pobede obe utakmice, Novi Pazar da izgubi jednu utakmicu da budu u Košarkaškoj ligi Srbije. Naša kalkulacija je ona bitnija kalkulacija za nas, da mi moramo da pobedimo svaku utakmicu do kraja, gde ćemo da idemo na svaku utakmicu na pobedi i pored teškog rasporeda. Mi jurimo da budemo što bolje plasirani, da li ćemo biti četvrti ili peti, to isključivo zavisi od nas. Mi smo spremni za ovu utakmicu bez Lazara Rašića, da kažem, koji je oslobođen ove utakmice i sledeće je na Masters turniru u Koreji. Sa svim ostalima, refrešovanima, da kažem, odmorili smo, spremili se za ekipu mladosti, zato što smo imali ovu pauzu, ovu jednu uskršnju pauzu koja nam je dobro došla. Sad šta bi još htio da kažem, najbitnije je da zaustavimo tranziciju igre mladosti i skok u napad njihov. Mi smo već pokazali kod njih tamo u Smederevskoj Palanci da možemo da ih pobedimo, tako da bit će sad sigurno, znamo recept, samo da ga realizujemo.